Ja sam Milan B. Popović, a vi gledate emisiju Brutalni dobronamernik. Mene zanima ovo, znači, pošto gledali ste film, da li vam smeta prvo što pesma iz 89. se peva u filmu u 73. Onda, da zanemarimo naravno naslovna numera koja je napisana, to je u redu i drago mi je što je pokojni Tozovac učestvovao u kreaciji te zaista prelepe pesme zajedno sa Joksimovićem. Ali da li vas smeta recimo te neke sitnice koje su se prosto, koje vrište, tipa ne znam, kisela voda, flaša koja iz sadašnjice nema veze sa onom flašom, nazivom, onda pivska flaša, onda recimo na VMA, pošto je to snimano, pa one kartice koje su, vide se onako, su to ovi krupni planovi, koje su i sadašnjice sa grbom VMA koji nije tada postojao, znači, mnogo toga nisu obraćali pažnju na detalje. Prvo, mislim da je film loš, mislim ne loš. Ne znam što. Ne, film je po kanonima, po tehnologiji, po glumcima koji su školovani na akademiji, takozvanoj FDU, Fakultet dramskih umetnika u Beogradu, su odlični. Znači, ti svi likovi su odlični. Oni su iskorišćeni profesionalno za ideju koja je bila za film. Znači, zašto ja nekom zameram da li on dobro to radi? Da, dobro radi. Po kanonu. E, ali pitanje je da li je taj film potreban sada? Potreban je. Zbog propasti, kako bi rekao, ne postoji u estetici, u etici opšteg stanja nešto što će da spasi naš narod. Ili društvo, ili kako se to zove, sociološko okruženje, ili duhovnost i tako dalje. Sve je devalvirano. Znači, i sada Bjelogrlić pravi film koji to treba da održi stanje. Znači, da održi stanje za koji, kad sam ja gledao emisiju Kvadratura kruga o Tomi, i onda Cune Gojković kaže, kad se Toma pojavio, on je pevao taj neki španski melodijski sklop. Znači, šta to znači? Aj, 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 a nije pevao ba ba da da da, ja tebe volim, ta da da da. Znači, on nije pevao tu vrstu emocije, nego je imao taj moment za koji je Cune rekao da je španski. Ja bih rekao da je to južnjački, srpski, koji je jak bol u suštini. E sad, Tome je živo u tom periodu u kome je on imao tu vrstu doživljaja u svom okruženju. Toma nije mogao da sluša Siluete kad je bio mlad, nije mogao da sluša, rekao bi je, nije mogao da sluša grupu 220, Drago Milinar. To su prvi radovi, Indekse, prvi radovi. Oni ti prvi radovi nisu 60-ih godina. Jesu, jesu. Tomas se pojavljuje krajem 50-ih i nekako je, zar nije logično to što ali sluša Španjolsku? Ali ne, on je to što kaže Cune. Cune opravdava sredstvo. Znači, suština je u tome
što je Cune napravio varijantu da opravda pozdrav Tomi. Znači, on pozdravlja Tomu sa svojom pričom. I ljudi vole Tomu i to uopšte u tome nije problem. Ja bih se nešto pitao, evo, kad pričamo o Tomi, pa zar nije Toma negde čist rock'n'roll? Jeste. Jeste. Beskompromisnost, ono, znači, hardcore, idemo do kraja. On je čovek koji je predao svoj život, svojoj ideji. Znači, ili kako se kaže, živeo je ono što, ideju, živeo je doživljaj. Znači, to nije sporno. Potpuno 100%, da. Znači, apsolutno je živeo, ali jedna stvar je u pitanju, da ako ja pričam o tome, ja nisam ta vrsta melodije. Mislim, ta vrsta predstavljica čaja. Znači, ne čaja. Šolja čaja je... kako izgleda šolja čaja? Šolja čaja je kao... ne zanima me ovo, boli me ili šta god. Šolja čaja to znači. Ne, ja poštujem energiju. Znači, energija Tomina i tok događaja gde on pravi pesme je zanimljiv. A onda se, u odnosu na pitanje koje sam dobio, nekako, ajde da kažem, kosi, ali ja nisam imao ideju da tako delujem. A da li ti se film o tome sviđa? Film je prenaglašen zbog trenutka u kome živimo. Znači, spas Majke Božije. Znači, nama Majka Božija... Blagoslov život Majke Božije ili spas? Spas kao treba da bude spas, ne plač. Ako je plač, onda smo mi gotovi. Ćao. Nego, ajde, spas, ajmo da se spasimo. Ali kažu da ljudi izlaze posle... posle emitovanja filma puni suza u očima, je to istina? Da li je to prenaglašeno u medijima? Nije prenaglašeno, samo je napravljen kanon u scenariju. A onda je izveden trenutak kod glumaca, kod situacija, momenata... Scenarija. Naravno, scenarija, znači izvođenje... Pazi, ti kada snimaš nešto, ti imaš snimljen materijal i ti nabacuješ taj materijal. A onda, u tom trenutku, ti što više nabaciš onoga što si želeo da postigneš u odnosu na ono šta si mislio. E, onda dolazi montaža. A u montaži ti biraš momente koji su najbolji za tvoje viđenje onoga što si hteo. Ako si hteo da plaču ljudi, da si ti izmontirao film da plaču. Ako si hteo da budu rezignirani, da si tako uradio. I ako si hteo da budu začuđeni, isto. I idemo dalje još, kako god. Znači, ovaj film je dobro urađen, odlično urađen. Ali nije to potrebno. U filmu Ja sam primetio da u filmu, možda grešim, ne znam, nije rečeno da je on kad je umro da je dobio penziju. Ja sam naišao na tu informaciju, kad je Toma umro, on je na taj dan rešenje za penziju dobio. Pošto on nije uplaćivo ništa, ono, nikakvo socijalno i... A komu je to omogućio?
Čika Pera. Javite se ovaj Čika Peri, on će vam omogućiti sve što treba. Izvini, jedno pitanje, povodom da malo odemo od tome ovaj, i tog filma, da ne zadržavamo se na tome, ali sad me zanima, pošto je film napravio veliki uspeh i verovatno će sada ova ta filmska industrija da gleda na tome da napravi još neki biografski film o nekom drugom. Po vama, koji bi rock lik iz naše, da kažem, istorije bio atraktivan da se napravi neki film o njemu i da se kroz njega mnogo kaže i rock pozicije o vremenima, koga bi predložio, na primjer, da te neko pita, ovaj, neki režiser, koji bi bio najatraktivniji da mu se film napravi? Gde bi legao neki? Ovako, ja ne bi želeo da pričam o tome u smislu koji lik znam, a taj lik je živ. Zato što nije, nema smisla da se to kaže. A dobra, većina su živi. A, ne, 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 nego sam htio da kažem... bilo bi lepo o Zoranu Aranđeloviću napraviti film. Pevaču grupe Smak. E, to je analogija u odnosu na to. Zoran Aranđelović. On je iz Čačka ili je tu negde iz Krajeva? Zoran je iz Kragujevca, on je pevao u grupi Smak, a grupa Smak je ono podeljena tipa Kraljevo, Čačak, Kragujevac. Ali u principu gravitira prema Kragujevcu. A šta je to bilo ovaj, kod Zorana, na primjer, nešto, a da nije bilo kore da kažemo, ajde kod drugih? Meni, na primjer, bi pao na pamet čak i, iako je živ još uvek, i Boriša Đorđević koji imao tako neku burnu karijeru, čini se od početka do kraja. Bora Čorba, ajde. Da. A ne, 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 Bora je čovek koji je ovaj, lepo počeo, a onda se utopio. A da, možda i to zanimljivo za film, da se pokaže kako čovek... Pa nije baš zanimljivo za film, zato što je posle toga počeo da brljavi. Ja se izvinjavam, Boro, izvini, molim te. Mogu da objasnim tebi lično, ali ne moram sad da pričam, počeo da brljavi. Znači, počeo je jako dobro i vremenom je zaluto. Ne, izvini, ali baš je zanimljivo da si za tu ličnost stavio neko koji nije nekako u vrhu, baš on je ipak bio u senci točka. Ovaj, iako je bio izuzetan solista. Ne, Borisa, Borisa. Pa ne, ali kažem za Borisa. Ovaj, jer jeste, jer je mi... Pa, ko dođe u Beograd, taj je uspeo. Evo, ja sad radim na tome da uspem. Suština u tome... Suština u tome je što su svi ti ljudi jako pozitivni i dobri. I oni su ove doprinjeli celoj situaciji, znači celoj atmosferi. Znači, ako gledamo ovaj, dešavanje u rock'n'rollu tipa Bora Čorba je napravio bend Riblja Čorba, jel? 87. 8. Prvi put sam ih kao klinac video 77. 8. izvinite, molim vas. Ovaj, ja sam, ja imam dosta godina, pa onda mešam ovaj, te datume. Okruglo 60. Da, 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 ne, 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 suncokret je inercija. Suncokret je inercija. On je studirao dramaturgiju na na Beogradskoj akademiji i onda se upoznao sa Goricom, sa... To je ekipa, to je ono, ja to razumem, ja sam mlađi od njega 10 godina, on je 52, ja sam 62, znači ja razumem, mene je uhvatio taj talas, imao sam ekipu s kojom sam živeo, svirao, proživljavao trenutke, meni to bilo jako lepo. Tako da, uopšte nije problem da ja razumem. Ali kad sam rekao da se posle utopio, to je ono što je meni ovaj, utisak. To je utisak
nije lako opstati. Nije lako opstati. Zato Jimmy Page je za band Led Zeppelin odlučio da više ne sviraju zato što je John Bonham umro. Znači, nećemo više svirati, možemo nešto da sviramo pa se podsjetimo te grupe, ali kad je umrao John Bonham, doviđenja, prijatno. To su prave vrednosti koje su kod nas devalvirale kroz razne događaje, u smislu da mi imamo šaren, kako bih rekao, spektar likova koji su talentovani. Ako ja pričam o muzici, onda mogu da kažem ko je kada bio dobro nešto uradio, šta to znači. I potrudio se i da snimi, i da uradi, i da napravi, ali se sve utapalo u odnosu na dešavanje koje je prešlo granicu ukusa. Znači, ja nemam odnos prema narodnjacima, to je loše. Ja tu emociju, Tominu, poštujem. Znači, što kaže Milan malo pre, nije to moja šolja čaja, a ja sam njemu rekao, pa ja hoću da ispuštujem Tomu u smislu da je stvarno živeo za to što je hteo. I da je u stvari zanimljivo imao taj trenutak različitosti, ali to nije moja atmosfera. Moja atmosfera je rock and roll ili muzika. Ja sam jako iniciran Johnom Lennonom. Znači, on je čovek koji je iskoračio mnogo davno u modernoj muzici. Znači, mi sad kad pomenem tu različitost koju imao Toma u odnosu na, da kažem, svoje kolege svog vremena, koga bi ti mogao iz, da kažem, rockerove muzike domaće da istakneš kao različitog, znači da je izašao iz svih šablona, kako bi rekao? Jel ima takvih poče? Ima, naravno da ima. Ajmo ovako, ko je stariji? Stariji je Radomir Mihajlović Točak. On je genijalan gitarist. A to možete da vidite Dado Topić? Na YouTube-u, tipa da je Vlatko Stefanovski rekao da je to one and all, znači to je Radomir. Onda šta bi rekao, Dado Topić, ono kad si pomenuo sada, on je čovek koji je pričao u jednom, gde ja sam njega upoznao. Ali, okej, družili smo se, nego sam gledao njegov intervju gde je on rekao, u moje vreme, kad sam ja stasavao u muzici, je bilo priča da ne može niko da svira ako ne zna da svira. Znači, treba da znaš da sviraš instrument. Znači, ti instrument sviraš. A šta to znači? Pa raspolažeš sa tehnikom, sa emocijom, sa idejom. Vremenom se to promenilo, tako da kad se me pitao to mu dođe kako je devalvirala priča. Lagano se promenila, a onda je Milan Mladenović u tom periodu napravio jedan iskorak za koji ja njemu stvarno skidam kapu. Da, on je, znači. Jer je bio potpuno predan.
i mnogo dobre stvari je uradio. Izuzetno. Znači, izuzetno dobre stvari. Ali to je i ne u smislu da je nešto što je... To je stvarno grešno. Da je on sad kao nešto posebno hteo, nego on je osetio ono što hoće i bio na tom putu. I stvarno je... Izneo i sebe. Jer u suštini, ja kakva sam generacija, ja pamtim kad je izašao album Svetrom uz lice, pre albuma Ljubav, na primjer, prvi album sam čuo, bilo mi je jako čudnovato, čudno, ali interesantno, sledeći već ono Vetrom uz lice je bilo, wow, kao jo, šta je ovo, opa. To je moj lični doživljaj. A s druge strane je bilo da sam, kad sam to slušao, jer u to vreme to je bila neka 85-a, 6-a, u to vreme je bilo da slušaš sa kasete ili slušaš ploču sa gramofona. E sada, gramofon okej, okay, ali nemaš mogućnost da svako ima gramofon, pa je kaseta bila sa kasetofon moguća da se sluša mnogo jednostavnije. I onda ja nosim tu kasetu kao, ej, slušaj ovo, vidi ovo, pazi ovo, kako je ovo dobro. Kaže, ej, pa zašto slušaš te narkomane? Ja kao, ne verujem šta mi pričaju. Ja kažem, pa čekaj, pa zašto? Pa ovo je odlična ovo je muzika, a potpuno autentična, razumiješ? Ovo je nešto što je fenomenalno. Ja sam fasciniran time. Tako da, u suštini, šta bi ti rekao, Milan Mladenović je upravo slušao sve likove koji su doprinjali muzici kod nas u Jugoslaviji. Znači, slušao je i Jimmy Page, i Jeff Beck, i Billy Cobham, i Janis Joplin, i Hendrixa, i ovaj, Johnny Mitchell, i Rodgera Bocca. I to je Bertolda Brechta. Naravno da jeste, u suštini da je to proizvod njegovog stvaralaštva, jer mi živimo tako što se natapamo preko rođenja, u smislu gde si se rodio, ako si se rodio u selu, ti se natapaš prirodom. Čuvaš ovce, sviraš frulu, sve u redu. Znači, to je u redu. Ako si se rodio u gradu, ti se natapaš atmosferom iz grada. Znači, to je isto normalno. Kad pričamo o Milanu Mladenoviću i Ekaterini Velikoj, koristim ovu priliku da najavim da će u jednoj od naših sledećih emisija Brutalni dobronamernik biti gost Milan Tunga Stefanović, član prvog benda Milana Mladenovića, Limunovo drvo. To malo ljudi zna za grupu Limunovo drvo, to je prvi bend Milana Mladenovića, pre Šavo Akrobate i Ekaterine druge i grupe Ekaterina Velika. Samo jedno pitanje, ali kad spominjete Milana Mladenovića, njegov razvojni put na kraju, znači onaj zadnji album i zadnji spot, zar on ne govori nama da bi on negde danas vjerovatno završio na Pinku? Ja sam 86. godine imao priliku da sviram na hitu meseca u Domu omladine kod Vlade Džeta. Hit 202, hit meseca 202. I to je bilo jednom mesec dana, u smislu da u svakih mesec dana se pravi lista hita i onda se napravi uživo u Domu omladine nastup.
bendova koji su popularni i koji su bili na hitu. Ja sam u tom periodu bio u hitu 202 sa bendom Reklam Band, to se zove tako. U to vreme sam živeo u Kruševcu i onda smo pozvani da sviramo. Kada smo došli na tonsku probu u Domu omladine, mi smo se upoznali sa Željkom Mitrovićem i Tanjom Jovićević, oni su tada imali single, nisu imali album, bila je jedna pesma, single, pa su onda nastupali tako kao single, jednu pesmu. Onda je bio Osmi putnik iz Splita, Džiboni. Oni su svirali pet pesama. Onda je bio bili su Alisa, prvi hit, Sanja. I koliko se sećam, bilo je još dva, tri benda, ali ne mogu tačno setim imena. I na kraju, posle hita meseca, je bio koncert. Koncert je bio, Haustov je nastupao uveče. Znači, Haustov je bio bend koji je bio za dešavanje posle hita meseca. Tako da sam ja osetio tu atmosferu. I bilo mi je onako zanimljivo, pošto mi kao band, Reklam Band, e to je vezano za ono što si rekao kako izgleda uvek je se dešavalo da se poentira. A ono kad se poentira, se desi da se lagano kanališ. E sad, šta to znači? To znači, da li prihvataš da ne laješ toliko? Jer ako si pomenuo Čorbu malo, Čorba je ipak... Institucija. Ne. Da li mogu da budem onako malo slobodan? Čorba je uhvaćen za jaja kad je poginula devojčica u Zagrebu na koncertu Riblje Čorba. 82. Sa jaja od službe, tako? Da. Zato što je bilo ono kao poginula je devojčica, more pričao i uopšte priča se o tome da ja verujem da je pušteno više ljudi nego što jeste. E sad, na primjer, ja sam bio u situaciji da gledam utakmicu Partizan Napredak, bilo je previše ljudi. Ja sam bio u takvoj gužvi, gde, ja pričam o fizičkom doživlju. Pošto sam ja visok, ja sam mogao da dišem. A pored mene su bili i devojčica i momak i kako god, koji su niži od mene. I oni su bili u smislu da im nije dobro. Znači, ne mogu da dišu, guše se. Tako da ja razumem tu priču te gužve, ali gužva mogla je i da ne bude. Tako da, naš rock'n'roll je uvek procesuiran. Kratko rečeno. Znači, uđi u proces. Ako sam dobro razumio, vi se slažete s time da bi jednostavno, pored gore navedenih, jer sve autori koji ste navedeli su otišli neki ljigavi pop, da bi jednostavno i Milan Nedeljević na kraju postoji jedna pop, polu-pop, polu-narodnjaška ljiga koja... Ja sam, ali samo da se razumemo gde, šta sa zadnjim albumom, ovaj... Angels Breath. To, da, da li je to? Pa da li sa cijelim tokom, znači jednostavno, ako ti kreneš kao beskupno, mislim, evo to sjajno, to limono drvo,
pa ideš u Šarlo. Znači, to je jedna beskompromisna priča koja prosto i dan danas ima taj dah revolucije i, kako da kažem, odricanja od svega što je koalicionalno. I završavaš sa, ne znam, ono, mi čekamo tvoj glas, ne znam, ono, ono pričom ne tuki tuki i tako dalje, znači, jednostavno ulaze u neke mjeste koji te mene, i odatle, iz cijele te priče mi danas imamo, to su svi ovi... Ne moramo Milana da gledamo kroz taj rim tuki tuki, to je inercija, to je moment inercije. To je ono kao... On je hteo da ispuštuje trenutak, kako bi rekao, au, to je jako, jako bolno. E, tu se desilo ono kao kraj priče. To je ono kao spašavajmo drž gaći, znači kao u rock'n'roll, znači kao da li će rock'n'roll propasti ili neće.